Obično u njihovoj istoriji, u njihovoj biografiji, u nečemu postoje niz nekih slabih tačaka koji su jednostavno temelj za kačanje te negativne energije na njih. Oni su često povodljivi, materijalno su vrlo, da kažem, alavi, znači traže da se ispolje kroz nešto, najčešće kroz materijalnu neku energiju, a to je novac, zato što imaju komplekse različite, prevelike želje, žudnje, nemaju kvalitet ličnosti koja je mirna, stabilna i relativno zadovoljna, pa čak i onim što imaju, nego stalno teže više, da dobiju više, ne bi li tu rupu u duši napunili nečim, nekim novcem, nekom pozicijom, nekim lažnim ugledom, međutim što više trpaju, sve su nezadovoljni i nesrećniji. Znači, to je jedna psihološki problematična struktura ličnosti koja zapravo ima određenu patologiju i određene probleme, često seksualne prirode, i mi zato vidimo da ima puno među tim pseudoelitom, puno pedofila, puno mučitelja, puno diktatora. Znači, to su sve ličnosti koje su kukavice, koje najviše mole za život, koje se postavljaju na neke pozicije da bi preko njih se sprovodile određene mere. Ovo je jako zanimljivo, ali zanima me još jedna stvar. Da li oni na taj način crpe energiju naroda, ljudi koji gledaju? Da li imaju tu, kako to zovu? Kao energetski vampirizam ili nešto slično. Jer ja, na primjer, kad gledam doktora Nestorovića, ja se super se nakon toga, na primjer, osjećam, a opet, s druge strane, ako pogledam ovaj ostatak tog kriznog štaba, ajde, on je čovjek napustio krizni štab, ja se mnogo loše osjećam posle toga. Sad ću vam reći zbog čega. Kao nervozu neku da mi ubacuju. Zato što oni vibriraju. Mi smo svi vibracija u suštini. Ovo je samo naše materijalno ispoljavanje. Mi svi vibriramo na nekim frekvencijama koje emituju toplinu, ljubav, strah, zadovoljstvo, sve dobro i loše. Možemo da vibriramo na različitim nivoima. Oni su samo jedna pulsirajuća negativna vibracija koje mi vidimo u toj formi koja se nama negde prikazuje, u tom fizičkom izgledu. Ali njihova emocija, energija je na vrlo niskim frekvencijama. Što znači niska frekvencija? Pa niska frekvencija, recimo, kad vama neko može da plati ogromne neke pare, da vi zaključite vašu državu i grad u kome će ljudi da umiru, da pate, da se muče, da se zlostavljaju deca tako što će nositi maske po školama, da se zlostavljaju svi ljudi na različitim nivoima. Znači, vi morate da budete neko ko u sebi nema empatije, nema samilosti, nema saosećanja, a predstavljaju se kao brižni, saosećajni, tobože da za naše zdravlje mi moramo da radimo ovo ili ono. Znači, mi vidimo jednu vrlo nisku energiju, jer oni tako jedino mogu da se povežu sa izvorom zla. Ne možete vi povezati nekog ko nije na tim vibracijama. On ne može da se poveže, ne može da se konektuje sa tim izvorom. To je kao kad na radiju hoćete slušati muziku vi hoćete. Tražite frekvenciju gde se emituje ta muzika. Nećete recimo narodnjake da slušate. Promenite frekvenciju, slušate nešto drugo, na primer. Tako isto i ovde. Oni ne mogu da se konektuju na zlo ako nemaju zlo u sebi. I to je osnovna stvar. Sad mi ako gledamo globalno, čitava ta pseudoelita, pa čak i ta reptilska rasa iz niže 4. dimenzije, kako se oni hrane? Od negativnih emocija ljudi. Znači, kad mi iz sebe izbacujemo strah, bol, to je energija patnje, mučenja, tlačenja, straha, znači kad izbacujemo, oni se time hrane, to oni nemaju čvrstu hranu, nego je hrana negativna energija ljudi. I što mi više se plašimo, što više to izbacujemo, mi njih zapravo jačamo. Oni postaju snažni i oni, kad se nahrane tim zlom, oni postaju jaki. Znači, mi, kao ljudi, strahom, nesigurnošću, svim negativnim elementima koje izbacujemo iz sebe, mi hranimo tu jednu rasu neljudsku. I zato je strah glavni oslonac kompletnog ovog ludila koje se sad dešava, a i svih drugih stvari koje su se kroz istoriju dešavale. Kad ne bi bilo tog straha, mi bi njima oduzeli moć. I zapamtite, tih ljudi koji to rade, glavnih tih ljudi je 1000. Tih najglavnijih. I iza njih to crno plemstvo koje kontroliše tih 1000 ljudi.
Nema tu puno ljudi toliko, a nas ima koliko. Kad mi ne bi taj strah emitovali, kad ne bi ni na kakve mere pristajali, ništa se ne bi dogodilo. Ova realnost bi se promenila. Ako mi ovu realnost kreiramo strahom, ona će zapravo njima davati snagu i oni će nas pojesti tim našim strahom. Znači, praktično mi njima dajemo energiju protiv nas samih, ako verujemo. Mi njima tačno damo energiju da nas oni muče, zlostavljaju i ubijaju. Mi im dajemo za to moć. Oni nemaju moć u sebi. Pogledajte te ljude koji se pojavljuju po televiziji. Pa to su, vidite da su to, mediokriteti krajnji. Puno pedofila, puno različitih, prevaranata, lopova, ne znam ima čak i peder i lezbijka kod nas. Imate svega i svačega. Znači, vi vidite jednu rasu ljudsku koja je otpad ljudske vrste. Otpad, otrov, preko koje sile zla manipulišu, praveći strah, mi se plašimo, ta vibracija je njima hrana, oni jačaju i tako će nas pojesti. A oni navodno nemaju, oni kao da se ne širi panika, oni prave paniku. Oni prave od arene COVID bolnicu koju ne mogu da napune, niti su ono mogu da je napune, pa su ljudi kao manekeni ležali tamo i tako dalje. Što ne kažu ljudima, što ne budu iskreni, pa ajde makar sad posle svega da kažu, ljudi bre, ovo je otrov, ovo je trovanje naroda, ajde više ne puštamo te avione da lete, da nas ne zaprašu teškim metalima, ricinom, sarinom i ne znam čime sve. GMO hranom. GMO, ajde to, što to ne pomene niko? Pa ajde da vidimo, jer hoćete da se brinete za naše zdravlje, pa ajde nemojte više ujutru kad ljudi spavaju da prskate navodno komarce, a prskate ljude. Pa je to odakle dolazi ti bakterije i sve ostalo. Ajde, nemojte da uvodite 5G mrežu sa onom frekvencijom koja je namenjena kuvanju i prženju ljudi. Ajde, izbacite sve te stvari, ajde, zaustavite te 5G projekat. Ajde, ne prestanu da lete avioni koji nas uništavaju sa tim teškim metalima. Ajde, masu stvari uradite, pa i da vam poverujemo. Što da vam poverujemo? Lete vam avioni, godinama iznad glave bacaju teške metale, ljudi se razboljevaju sve više i više, uvodite GMO hranu, uveli ste na hiljade migranata tu koji maltretiraju ljude po selima, po gradovima, malo pa je migrant nekog izbao nože, malo pa ne smije niko da ga uhapsi. Jedan snimak se pre neki dan pojavio, mislim da je u Banatu negde, neko su ženu maltretirali, pozvali policiju, došla policija, kola, oni na kola, policija ključ i ode. Da, pobegla u Banatskom Karađorđevu. Negde tako. Šta je to?